Imam jedno pitanje. Miroljub kaže da treba da stvaramo dobre ljude i da se družimo sa dobrim ljudima. Ja živim na zapadu i postao sam vremenom veoma antidruštven. Ne volim ni sa kim da se družim, a i ne volim da mi dolaze bilo kakvi gosti, ni iz familije, jer su po mom mišljenju skoro svi polupani. Šta mislite, Miroljube, da li mogu da živim normalno i donekle moralno izolovan od sveta? Pozdravlja vas srpski Crnogorac iz Minhena. Dragi prijatelju, postoji način kako čovjek može da bude srećan. Čovjek može da bude srećan samo ako za nekoga živi. Samo ako se raduje zajedno sa drugim ljudima, pametnim stvarima koje se tiču stvaranja dobrih ljudi. Znači, ako ni za koga ne živiš, ne možeš da budeš srećan. Oko tebe su sve polupanci, zato što si došao na tako mesto gde žive polupanci. Znači, država u kojoj se samo ljudi bave materijalnim stvarima, ne bave se duhovnim stvarima. Verovatno ima tu nekih ljudi koji su normalni, ali ti se mnogo ne baviš tim stvarima, došao si tu da rmbaš, da zaradiš pare. Oko tebe polupanci, bolje što si sam i što se s nikim ne družiš, nego se družiš s budalama. Ali, to je nedovoljno. Ne možeš da budeš srećan u životu kad ni za koga ne živiš. Moraš počneš da se povezuješ s pametnim stvarima, imaš internet, imaš tu neke ljude i tako dalje, da se povezuješ. Ovako, zašto živiš? Živiš da se drogiraš, zaradiš pare i kupuješ stvari koje malo koristiš. Postoji razlika između zadovoljstva i sreće. Zadovoljstvo je kada se ti s nečim drogiraš. Razumeš? I samo ti učestvuješ u tome. A sreće je kad si povezan sa drugim ljudima. Kad učestvuješ u projektu stvaranja dobrih ljudi. Kad živiš za nekoga. Od drogiranja ćeš da umreš, a od sreće, kad živiš za nekoga, ne možeš da umreš. Možeš samo da se razviješ, da budeš još srećniji i srećniji. Tako da najbolje bilo da se makneš iz te države i dođeš u Srbiju, negde da imaš neku familiju, da imaju neki pametni ljudi, da se povezeš s pametnim ljudima, to bi ti bilo najbolje.